Profesor Edi Daruši dolazi iz Zrenjanske gimnazije, ali danas u ime Zelenog saveta grada Zrenjanina, koji je osnovan prošle godine na Nacionalni dan zaštite životne sredine, Zeleni savet grada Zrenjanina takođe neguje tu osvešćenost čuvanja životne sredine, održivosti prirode, pa u tom kontekstu, eto, nastavljamo sa temom Nama je održivo važno. Izvolite, Edi. Hvala, ja moram da ustanem, tako sam naučio i bolje vas vidim, a i vidim svoje bivše učenice, tamo i učenice i ovde prepoznajem i drago mi da ste vi ekološki osvešćeni i da ste došli ovde s jednom namerom da Zrenjanin zapravo stane na svoje zelene noge. Veliki naučnik Stephen Hawking, ako nastavimo s ovakvim ponašanjem prema prirodi i prema sebi, mi moramo se odselimo svoje planete. Mi rezervnu planetu nemamo i grad Zrenjanin je prošle godine, kao što smo čuli od naše divne moderatorke, pokrenuo ideju da se osnuje Zeleni savet koji čine, zanimljivo je, ljudi iz različitih sfera, znači iz predstavnici gradske uprave, predstavnici obrazovanja, znači sa tehničkog fakulteta, iz gimnazije, osobe koje su javne ličnosti, koje su iz nevladinog sektora i tako dalje. I kao što sami vidite, radi se o različitoj perspektivi rešavanja problema. Nema jednostranosti, nema jednoumlja, odnosno svi mi pokušavamo da učinimo ne samo da ovaj naš grad, već naš život bude što više u skladu sa prirodom. A priroda mnogo toga može da da. Osim što sam profesor u Zrenjanskoj gimnaziji, reću par reči posle Zelenom savetu, hteo sam s vama da podelim, jer ja imam osjećaj da vi mnogo više znate o svemu ovome nego što ja znam. Ja se bavim i proizvodnjom voća i povrća i živim u skladu s prirodom i jedva čekam da odem na svoj babatov, da nisam ovde. Ja bih danas bio na svom voćnjaku i svom pčelinjaku i bavio se pčelicama i onim voćem, uživao zaista tamo, pio čistu vodu. Dakle, osim toga što sam član Zelenog saveta i profesor filozofije, bavim se i promovišem zdrave životne stilove, jer smatram da zapravo čovečanstvo kao takvo duboko zabrazdivši u potrošački konzumerizam ima veliki problem. Mi moramo da menjamo sebe. Zeleni savet je i osmišljen sa tom idejom da promeni ekološku svest ovog grada i mnogo je toga učinio zaista. Ja nisam tu da promovišem gradsku upravu i ovo govorim zaista iskreno. Šta je to što smo uradili i šta ćemo uraditi? Pored ovoga što je Planko park, ovaj zeleni dragulj našeg grada, postao mesto gde se susrećemo, ja dovodim učenike često ovde, jedva čekaju oni, sad kad sam ih pitao na evaluaciji, na vrednovanju šta biste volili da menjamo sledeće godine više u prirodu da ima. Oni žele jednostavno dođu ovde i nadam se da će gradska uprava ovaj naš zeleni dragulj pretvoriti jedan amfiteatr, jednu učionicu gde će deca zajedno sa prirodom učiti od prirode i sa njom. Zeleni savet kao savetodavno telo zapravo, i verujte, gradonačelnik zaista sluša šta mi predlažemo, ima ideju sanacije deponije. Možda ste primetili da prema Ečki, sećate se mi, ja stariji, vi ste mlađi pa ne znam da li pamtite, ali ja kao stariji pamtim tamo kad smo išli negde pa stalno držimo ono. Vi koji ste Zrenjaninci, znate da u Zrenjaninu imate ono zeleno autobusko stajalište. Ste primetili ono što piše Ćao? Ili ima neko da nije video to? Vi niste. Znači na Baglešu, kod glavne autobuske stanice preko od Pinove vile, od Pink, prodavnice Pink, imate zeleno autobusko stajališta. Učenicima Zrenjanske gimnazije okupljeni u Need for Green došli su na ideju da zapravo urade nešto ih zove zelena urbana gerila. To su deca koja su rešila nešto učiti sa vazduhom u gradu i da nešto pokrenu. Taj njihov zeleni aktivizam je išao na pozitivni odjek Zelenog saveta, odnosno gradonačelnika, i mi sad jedini na Balkanu, pazite, jedini na Balkanu, imamo zelena autobuska stajališta, stajališta koja dišu. Znači u Zrenjaninu imate ljude koji su zainteresovani, imate ogromnu energiju kreativnu koja hoće da menja ovaj grad i da ovaj grad bude zelen. Uskoro ćemo gledati i onaj stari BG kao sa razglednice, verovali ili ne, to je neko obećanje i nadam se da idemo u tom pravcu. Znači, Zeleni savet je otvoren za sve vaše primjedbe i sugestije. Mi smo tu da slušamo vas, jer ja sam jedan od vas, nisam ja ništa poseban i imun, niti živim na nekim planinama tamo pa dišem čist vazduh. Isti vazduh, istu vodu pijemo i u istom smo problemu kao i svi vi. Kako se ide na problem podizanja ekološke svesti? Počeo sam od toga, sećate se od Einsteina. Pa vidite, mnogo ulažemo u to da mladi ljudi, odnosno učenici osnovnih i srednjih škola, deca u predškolskim ustanovama, budu što više uključeni u rešavanje lokalnih ekoloških problema. Nedavno, ne znam da znate, ali učenici iz Kleko su osvojili prvo mesto na takmičenju, ekološkom takmičenju, a kao što sam malo pre spomenuo, imamo dosta omladinske aktivističke organizacije koje se bave ekološkim problemima. Ekološki savet, dakle, podržava, Zeleni savet, dakle, podržava svaku inicijativu koja ide u tom pravcu. 5. juna na Tehničkom fakultetu
obeležili smo Dan zaštite životne sredine, Svetski dan zaštite životne sredine, a dan pre toga upravo ovde u Kulturnom centru imali smo jednu tribinu koja se bavi problemom brze mode. Malo pre sam i rekao da multinacionalne korporacije, neodgovorne, a čuli smo da će zapravo imati kontrolu od strane nevladinog sektora, pojedinaca itd., i tekako uništavaju, odnosno prave od ove planete zapravo jednu ogromnu kantu za smeće. Ideja te večeri jeste kako da zapravo počnemo da živimo zdravo, odnosno u skladu sa zdravim životom, sa onom što se zove prioritet života u 21. veku. I nema nam budućnosti bez zelene budućnosti. Održivi razvoj je jedino ono u šta možemo mi da pristanemo. Linearni razvoj, odnosno linearna ekonomija, znate šta je to? Odeš u prirodu, uzmeš, iskoristiš, baciš. To više ne funkcioniše. Prvo, resursi nestaju, drugo, planeta je neverovatno zagađena. Šta znači održivi razvoj, vi to vrlo dobro znate. Odmah ću vam reći, uopšte nije tačno što oni koji su zagovorni linearne ekonomije tvrde da održiva priroda nije ekonomski isplativa, nije tačno. Ne bi Nemačka prva trčala tamo da bude održiva, odnosno da uspostavi temelje cirkularne ekonomije, da to nije tako. Dakle, održiva privreda, menjati ekološku svest i svako od nas na neki način može da doprinese. Ako živite u zgradama, ajde onda permakultura, pa stavite tamo na balkone par sadnica paradajza ili neku biljčicu, ulepšajte to, bit će mnogo lepše, čistije, a i sami ćete uzimati vašu, biljčicu, paradajz, pa ćete uživati u onome što ste vi proizveli. Osim što ćete dobiti na značaju, učinit ćete nešto iz ovaj grad da bude i zeleniji, čistiji i bolji. Dakle, svaka vaša primedba, sugestija je dobrodošla, zaista puno radimo i trudimo se da ovaj grad bude zeleniji, jer on to i zaslužuje. Još nešto? I da li imate neka pitanja? Sad slobodno me pitajte. Da. Ja ću tu primetbu preneti, pošto ja ne zatrpavam. Da. Dobro. Znači, problem šuta u Starom Begeju. Dobro. Hvala. Preneću to pitanje u svakom slučaju. Da li imate još neku pitanjice? Nisam se nadao zbog to će me obezbeđenje napasti odmah. Nisam ništa uzeo za sad, a vreme, mikrofon mi se sviđa, nosit ću ga. Da. Dakle, ajde još jedno onako, zaista iskreno verujem u održivi razvoj, lično, ne i kao član Zelenog saveta, i mislim da nam nema budućnosti ako ne menjamo sebe sami. Dakle, ono što je moja ideja, mala i srednja preduzeća, održiva gazdinstva, sam imam poljoprivredno gazdinstvo, kupovati domaće, kupovati od lokalnog proizvođača, imati svoje tržište i tako dalje. Pa to je budućnost, ja ne vidim koju drugu budućnost mi možemo da imamo. Hvala vam, nadam se da sam Aleksandar i vama, da ste srećni što ste me zvali i da jedan aplauz za mene, ali može, ja volim da živim u skladu sa prirodom. Znači, upravo ova reč, javna reč koja je zahvaljujući Aleksandri, će otići tamo negde daleko, reći će, ej, gledaj ti ovi to nešto, hoće u Plankovom parku, ova grupica od nas 50-ak je rešila da menja svet. Jer vi ste danas ovde, ne zato što biste utucali pre podne, već zato što želite da menjate svet. Tako je. Jer svet je naš i nemamo drugi osim ovog sveta. Tako je. Bravo za vas.